Ljudi, evo me opet. Ivan Brezak Brkan je otišao i sad vam mogu reći pravu istinu o tome da li je on spemer ili on nije spemer. Natjerao me da snimim onaj video i pošaljem da on nije spemer. Zato je i donio poklon. Pa to je ono što vam hoću reći. Pokušao me potplatiti, a morao sam se praviti da igram njegovu igru. Evo sad ću vam pokazati šta mi je donio. Vi mislite da je on meni donio ovu flašu alkohola i ovaj poklončić zato što me voli? Haha. Čim je donio, prvo je rekao, budeš to malo posnimio. A Boris je odmah rekao, Evo ovako. budem naravno. Vino nam je Akumen Connect piše i piše ovdje nama si ti najdraži sadržaj. Se vidi? To sigurno svima piše. I potpisano, jel se vidi tu išta, ne vidi se. Marina Božica i Ivan Miljenko. A drugo, donio mi je ovo, uopće ne znam šta je to, ali time me pokušao podmititi bez recepta. Online apoteka bez recepta. S obzirom da u zadnje vrijeme mnogo tvitaš i blogaš, odlučili smo se pobrinuti da to činiš i u novoj godini. Dali smo si truda i pripremili ti posebnu blogersku kremu za ruke, nakon koje će svako tipkanje biti ugodnije. Pa da vidimo mi to. Mare, ne mogu ja ovo otvoriti, daj mi nešto. Zato i jesu Amerikanci svi na stanačcima i prozacima zato što kupuju online bez recepta. Da vidimo. Evo ga. Kremica. Aha. Oni su to nazvali blogersku kremu. Da vidimo. Pas, to nije za tebe. Nije to za tebe. Blogerska kremica. Tu je nešto sve na talijanskom, to Bog sveti ne razumije što tu piše. Ne može bez deklaracije proći. Tu ti je deklaracija. Da. Vidiš, svašta nešto smo dobili, ne, predivota. Uglavnom, šta sam vam htio reći? Šta sam vam htio reći? Ivan Brezak Brkan ipak je spemer. Ali nemojte mu reći da sam to rekao. Pozdrav svima, Bog.